ajde da izdvojim jednu meni omiljenu. Kad sam radio prodaju jednog projekta na Južnom bulevaru, Kapija Vračara, znači to je bilo pre nekih, pa sad ima 3 godine, gde sam ja u 7 ujutru 1. januara, znači posle dočeka, dobio poziv na službeni broj telefona. Razmišljao sam se da li da se javim u 7 ujutru posle dočeka ili ne, onako što kažu još uspavano u pidžami, i rekao ajde, baš me zanimalo kome to zove 7 ujutru 1. januara, i javio mi se muški glas, rekao dobar dan, ja sam evo mi ispred zgrade, hoću da kupim stan za ćerku. Ja sam rekao dobro, sve je to lepo, rekao 1. januar je, rekao ja nisam u Beogradu, praznici su, rekao. On je rekao, aha, znači ne mogu da vidim stan, sam rekao, tehnički je sad neizvodljivo, pa kaže ja imam autobus za pola sata nazad. Kažem, ja dobro, dakle ste, kažem, iz Svilajnca. Pa rekao, znači iz Srbije ste tu? Kažem, da. Ja kažem, pa dobro, rekao, dolazite opet za Beograd, kaže da za 10 dana. Pa rekao, možemo se čujemo za 10 dana. On je opet me rekao, aha, znači ne mogu sad da ga vidim. Pa rekao, ne mogu ja, i da hoću sad, da sam u Beogradu, da dođem za pola sata, ne pokažem stan, tehnički neizvodljivo. Malo sam Lupac u tom momentu razočarao, ali stvarno se javio posle 10 dana i završili smo posao.